Dobar dan i dobrodošli na televiziju Zdravlje TV i emisiju Za treće doba. Ja sam Radmila Urošević, autor i voditelj. Čovjek je društveno biće koje misli, osjeća i saosjeća ili bi bar trebalo da je tako. Zbog čega humanost gubi svoju poziciju na lestvici društvenih vrednosti? Da li humani postajemo tokom života ili se rađamo humani i kako možemo sve da budemo humani, kako nas život sve opominje da se nevolja, bezizlaz, problemi mogu svima dogoditi, o svemu tome razgovaramo danas sa Gordanom Janićijević, novinarkom. Gordana, dobar dan i dobrodošli u Zdravlje TV. Dobar dan, hvala na pozivu. Humanost je nešto o čemu povremeno pričamo, ali mislim nedovoljno. I da li je teško biti human, pa zbog toga nismo često humani u vreme u kome živimo? Pravi humanisti, da tako kažem, retko govore, jer su pravi, retko govore o onome što rade. Zato se možda manje govori nego što bi trebalo. A trebalo bi u ovom nekom zlosrećnom vremenu mnogo više da se govori da bismo postali malo bolji nego što jesmo. Negde kad shvatite koliko je ovaj svet oko vas koji vas okružuje postao nekako sve suroviji, možda je to preteška reč, ali jednostavno ne obazire se na druge, nema empatije, nema razumevanja za druge, onda se i sam čovek, onaj koji se bavi nekakvim humanitarnim radom, koji je to usvojio kao svoj neki životni moto, koji na kraju krajeva dođe u tu situaciju da mu to postane i neka vrsta potrebe. I ne ume drugačije. Ne, upravo to. Dakle, dođete u tu fazu da se jednostavno povučete u sebe, radite to što radite, možda time zarazite nekoga, zarazite, uslovno rečeno, naravno, nekoga oko sebe, i to je to. Neka šira sredina kad čuje da volontiraš, kaže, pa ti nisi normalna, pa ja sam inače nezaposlena. Znači, opet neko svoje vreme poklanjam u ovom slučaju penzionerima. Znači, obučavam ih radu na kompjuteru. Verujte, to su takve lepe životne priče, tako lepa pozitivna energija koja kruži između njih i mene, da ja ne mogu to da objasnim. Prvo sam mislila da ja to ne umem, jer nikad nisam predavala. Međutim, ispostavilo se da ja to savršeno mogu da prenesem i mnogo sam srećna zbog toga, naravno. Najstariji đak, uslovno rečeno, ima 85 godina. To je jedna divna dama, ekonomista je po profesiji, a opet najdraži, ako smem tako da kažem, đak mi je jedna, opet profesorka u penziji, ima 83 godine, piše poeziju, svašta radi. Želela je da poveže familiju, rasutu, naravno, sticajem ovih poznatih okolnosti. I ona je za 2 meseca, koliko smo radili, uspjela da reši ostavinsku raspravu između njenog supruga i devera koji živi u Australiji i koji je informativno potpuno nepismen. Recimo, to je najnoviji doživlje. Imala je motivaciju i onda nema prepreka. Apsolutno, apsolutno. No, vratila bih se na nešto drugo. Na taj nekakav, pomenuli ste da se, da li pitanje zapravo ste postavili u najavi, da li se čovek rađa ili postaje. A ja bih navela da iz svog iskustva treću opciju. Okolnosti ga učine takvim. Ja sam, razmišljajući o ovoj temi, sinoć počela da vrtim film, da tražim, dakle, i neke pokrivalice, malo je toga ostalo do duše. Shvatila sam da sam prvi put počela ozbiljno time da se bavim na ratištu. Ja imam ukupno godinu i po dana izveštavanja sa raznih ratišta, najviše iz Krajine. I onda, kad je bio zatvoren koridor, pošto sam ja stvarno sarađivala sa Crvenim krstom i član sam Crvenog krsta, možda je to zvanični početak. Ali pravi početak je bilo ono vreme kada
je bio zatvoren koridor, kada su s jedne i druge strane Drine bili rođaci, bliski, deca s jedne, roditelji s druge strane, kada nije bilo nikakvih sredstava komunikacije i jednostavno ekipe Crvenog krsta su odlazile recimo u Banja Luku na Pale. Nosili smo pisma, odnosno u slučaju koridora u Banja Luku. Nosili smo pisma odande, ljudi su javili svojima. Bili ste kuriri? Apsolutno i to. Onda smo nosili neke pakete iz Beograda, pa smo išli po nekakvim vrletima i raznosili te pakete ljudima koji su to doživljavali kao dašak, ono, nešto najlepše. Nešto da. Jer tu ne možeš da budeš samo novinar u takvim situacijama. I tako sam ja počela, u stvari, na neki način i to da radim. Snimala sam za potrebe dokumentacije Crvenog krsta filmove, znači ono što se dešavalo na terenu, pogotovo posle, i to su neke najmučnije scene, čak mučnije od same Oluje, kad su pali oni gradovi oko Banja Luke. To su tako sirotinci, to su bili konji. Tu nisi mogao da vidiš traktor. Jednostavno, nosili smo pomoć tim ljudima i ja sam ravnopravno učestvovala sa svim ljudima iz Crvenog krsta. Delili smo pomoć. Znači, tu se gubi, bukvalno gubi ta razlika između novinara. Prosto ne možeš, i humanitarca. Ljudi koji nisu ravnodušni, jednostavno nisu nikad ravnodušni. I to je sigurno dramatičnije bilo sad što govorite, budući da ste bili novinar na terenu. Danas kada nema takvih situacija, nema izgovora da ljudi da budu ravnodušni i da ne pomognu nekome. I koliko tih situacija danas u svakodnevnom životu, evo, pomenuli ste ljude koji su se opismenili na računaru. Znači, ima hiljadu tih nekih primera gde ljudima treba pomoć i treba im pomoći. Koliko ljudi danas, koliko smo ravnodušni postali, koliko na tuđu usamljenost, koja je problem broj jedan, a onda i siromaštvo i uskraćenost raznih vrsta, koliko smo postali ravnodušni, koliko uopšte razmišljamo o tome? Bojim se da ne razmišljamo mnogo o drugim ljudima uopšte. Znači da učaurili smo se nekako u taj svoj mali život. To duše činjenica jeste to što kažete da su okolnosti takve da jednostavno egzistencijalna borba je surova. Znači, vi da biste omogućili porodici osnovne uslove za osnovni život, morate da mnogo radite. Pravila nisu ustanovljena tako da umjesto nekadašnjih idealnih 8 sati vi sad provodite mnogo više vremena. Neki ljudi čak moraju da rade na dva mesta da bi uspeli nešto da učine više možda za svoju porodicu. Tako da bojim se da više nemaju vremena toliko ni za svoju decu, a kamoli za, i to se ogleda u svakodnevnim vestima koje čitamo, da su deca postala surova, strašno surova. Znači, od njih, ja ne znam, ako ova država ne prepozna problem i ne pokuša nešto da uradi, imat ćemo generacije i generacije strašno surove dece, koja će jednog dana postati odrasli ljudi i onda se bojim za put ovog društva u budućnost. Znači, ne samo da se ne bavimo drugim ljudima, komšijama, ljudima na poslu, ne primećujemo da je neko danas tužan, ne primećujemo da komšija ne izlazi 2-3 dana iz kući, ne znamo zašto. Ja sam opet imala drugačije, pošto sam podstanar, onda smo se često seljakali i kad god sam upoznavala novi komšiluk, ja sam, kad naiđem na situaciju da je neko star i sam, uvek kažem, ako imate bilo kakav problem, znači apoteka, prodavnica, bilo šta drugo, javite se u bilo koje doba dana. I kada nekom kažete to, vi ste već pola posla uradili, zato što ljudi i ne znaju, koji žive sami, ne znaju kome mogu da se obrate, i komšiluk se danas manje više i ne poznaje. I to je tačno, ali ima još nešto. Dovoljno je često da se samo nasmejete
i da pozdravite komšiju, kažete dobro jutro, dobar dan. Jednostavno osjećat ćete se vi bolje i taj neko će se osjećati bolje. I to sa što ste rekli je jedna velika stvar da svi ljudi koji su humani kažu da je njima dovoljna nagrada što su humani, taj dobar osjećaj da si nekom pomogao i da si nekom ulepšao dan. Da je to motivacija, jer obično kažu danas, pa šta ti je motiv u današnje vreme da budeš human? Otprilike si naivan ako si human i šta može da ti bude motivacija, koji ti je interes da budeš human? Pa to ne može rečima da se opiše, to potpuno, ja smatram da sam pristojno rečita, ali to osjećanje kada, evo, primjera, znači pominjem opet svog omiljenog đaka, moju profesorku Savu. Ja sam njen mail, prvi mail koji je poslala sinu i ćerki, odbolovala. Jednostavno, šta je stalo u taj mail, koliko ljubavi, kojim je rečima ona to napisala, kako ih je malo bocnula, ali istovremeno nežno prigrlila, ne znam kako bih to opisala. Sve što treba. Sve što treba. Ja sam stigla kući, strpala se u fetus položaj, niti sam mogla da spavam, niti sam bila umorna, ništa mi nije bilo, samo mi je bilo, ne znam kako mi je bilo. Ja sam imala potrebu da to jedno-dva sata budem sama sa samom sobom. Toliko je bio jak doživljaj. Toliko je jak doživljaj. Upravo to. I ta neka interakcija, ja njima pozitivnu energiju, oni meni, pa to je nemerljivo. Prosto nemerljivo. To su emocije. Apsolutno. U materijalno vreme u kome živimo i kome sve merimo materijalnim. I onda na to pitanje šta je tvoj interes, pretpostavljam, postoji emocionalni interes. Dobila sam poklon od nje. Ponču mi je napravila da se sećam nje dok sam živa. Imala je potrebu da uzvratim. Apsolutno. Ali zaboravljamo da postoji i nematerijalni interes. Jel da? Divno. Postoji nematerijalni interes koji nam je takođe važan, a to su te emocije koje osjećamo, koje dajemo i koje primamo. To ima svoju vrednost. Apsolutno. Apsolutno. Ima još jedna, u mom slučaju bar, velika stvar. Ja sam rano počela da budem kuma. Znači, to su porodična kumstva, stara srpska tradicija je nalagala da mi sad, neki naši preci su se okumili, pa ja imam kumstva, 6-8 kumstava. I 15 krštenih kumčića i 16 Bože zdravlja se rađu u oktobru. E, znači, kad sam učestvovala u tom predivnom činu, svaki put, sam osjećala neku odgovornost prema deci koju krštavam, prema kumovima koje venčavam. Upravo ovog trenutka zvona na crkvi. I uvek su mi govorili da sam im ja duhovni otac. Što je podrazumevalo jednu drugu vrstu obaveze i ja sam, odlazeći u crkve, molila se za njih, nekako želela da im život bude, eto, bar što sam ja učestvovala u tome, malo lakše. I tako je možda uspostavljena veza moja sa crkvom, pa sam ja svojevremeno 98. dobila poslušanje sa Hilandara da pomažem ljudima. Šta to znači? To znači da ja imam poslušanja, znači dobijam zadatak, dobila sam moj prvi zadatak. Trajni zadatak, je li tako? Trajni zadatak. U svakoj situaciji u kojoj se nađem, a da mogu da pomognem, da to obavezno uradim. To mi je dato. I kraj priče. Znači, ja više sebe, nikad nisam bila upitna pred mišlju, ako mi se nađem se u situaciji nekoj svakodnevnoj i dogodi se da ja čujem, a kao novinar svi mi se obraćaju raznim povodima i svi imaju muke i probleme i misle da svaki novinar može nešto više da učini. I onda, ali da čujem i znam da možda mogu, nema šansi da ja to ne pokušam. Tako da i to jeste neki vid, eto, pomoći drugim ljudima. A opet, nažalost, postoji ona da kome pomognete, taj vas posle ne poznaje. I to je u negde maniru. I to ima i tih iskustava. Jest, jest. Tako da ja bih volela da se to dobro širi. Znači, ako sam
pomogla. Recimo, dobila sam jednom prilikom, radila sam u Telekomu i dobila sam poklon, a da pojma nisam imala zašto. Ni dan danas ne znam zašto. Ja sam nekome nešto uradila i ja sam to zaboravila. Anonimna zahvalnica. Apsolutno, a to se desilo možda godinu dana ranije. Jednostavno, ako nešto uradiš onako iskreno, na pravi način, onda to treba da zaboraviš. To je tek onda prava stvar. Kako možemo danas da poručimo ljudima da budu humani kada su i usamljeni i otuđeni od sebe, a onda i od drugih ljudi? Kako mogu da promene tu neku životnu filozofiju, da zaista sve naše je ono samo što drugome damo, kako se kaže? Kako možemo da usvojimo tu životnu filozofiju ili bar da nam humanost bude bliska, da se ne pitamo zašto je neko human? Evo ovako, mi generalno negde jesmo humani. Setimo se samo ovih situacija sa ovim jadnom dečicom koja moraju na operacije u inostranstvu. Za dan, dva, cela nacija se animira i jednostavno uradi se to što treba i to je na pravi potpuni način. Nesrećni mali dečko koji je sad u Barceloni umro je izuzetak, a obično su srećni ishodi, što je jako lepo. Znači, možemo, imamo taj potencijal. Imamo potencijal u smislu da smo uvek na strani pravde. A to je već onaj put humanosti. I to je neka naša tradicija. Apsolutno. Apsolutno. Znači, jednostavno samo treba da shvatimo, odnosno da prihvatimo, da se izborimo, da pronađemo način da budemo humani svaki dan. Što će reći? Da, znači, promenimo te neke osnovne manire, da se osvrnemo oko sebe, da vidimo da li je neko tužan tog dana, da li mu treba neka pomoć, da li mu treba samo lepa reč ili nešto konkretno, možda se pokrene neka akcija. Znači, udruženi možda mnogo više nego pojedinci. A pojedinci su tu opet, poput meni sličnih, da budemo to što jesmo sve vreme. I sve je važno. Apsolutno. Ja ću vam možda, ne znam koliko još imamo vremena, reći da sam ja primetila, pošto sam ja za vreme Sablje ostala u politici bez posla, pa sam se zaposlila prvo u sindikatu Telekoma, pa posle i u samom Telekomu, i tu su mi neka nesrećna iskustva. Desilo se da sam videla pošto se Telekom je bogata firma, pa obezbeđuje paketiće za novu godinu za svaki uzrast dece. Tako, recimo, po dve godine razlika. I ja sam primetila da ostaje dosta paketića i pitala sam koga treba, šta radite sa tim paketićima, pa kaže poklonimo nekom. A ja rekao, može ti to meni da daš? I ja ću od tih paketića koji su bili ovoliki, već skoro kao ja, od tih 50 koliko je ostalo, napravila 150 više nego pristojnih i odnela za Svetog Savu deci sa posebnim potrebama u Kosovsku Mitrovicu, Gračanicu i Veliko Kusce kod Gnjilana. Naravno, to je priređena priredba i tako dalje. Bilo je prelepo. Osjećaj je bio fantastičan i ja sam nedelju dana to radila svako popodne i večer posle posla. Bilo je prelepo. Onda, još jedan primer. Pomagala sam ženi, evakuisala sam ženu. Sedeći u svom stanu u Beogradu, noć je bila, kiša je padala, i bilo je neko odvratno pasije vreme. Evakuisali smo ženu, odnosno sam ženu, telefonom, nije bilo ni mobilnih, iz bolnice u Prištini, u koju su s jedne strane upali Albanci, a ona je bila na drugom krilu i po nju je došao vozač iz Niša. Trebalo je da ostane u Niškoj bolnici, inače bila je na dijalizi, muže su je šiptari oteli i ubili verovatno. I verovali li ne, Niška bolnica nije htela da je primi. Na svoju ruku taj vozač i ja odlučimo da, pošto imamo dovoljno benzina da dođe do Beograda, da je dovezemo do ovde. Počela je sepsa. Spasli smo je život. I nastavila se ta borba i ja sam čak otišla i u Nemačku da prikupljam pare za transplantaciju. 2001. godine. Znači, ne možeš da ostaneš ravnodušan
i da, da nemaš tu nekakvu predispoziciju da budeš human, okolnosti te nateraju da navedu. Da, vi ste radili jednu, imate divnu profesiju novinarsku koja u politici, u Dugi, u studiju, na studiju B, i sad silno ću nešto i zaboraviti. Pravdi. Pravdi. Koliko je prednost biti novinar, pa rešavati tako neformalno tuđe probleme i živote? Velika. Velika, jer do ovih svih situacija nikad ne bih mogla, ili u sve te situacije ne bih mogla da upatnem da nisam bila novinar. Ali da nisam... ste i pisali o ljudima kojima je teško. Obično ljudi okreću glavu od nevolje i od nesreće i pokušavaju sebe da poštede tako što neće čitati, slušati takve priče. A vi ste otprilike ono gde neko ne bi stavio nogu, stavljali ste glavu. I trudili se da daleko dobacite sa tim pričama, da ljudi čuju, da znaju, da ima ljudi kojima je teško. Pa tako sam i otišla na ratište. Otišla sam da nađem zapravo zeta u Vukovar i onda sam shvatila da to što mi imamo nekakvu predstavu, lažnu predstavu o tome šta se stvarno dešava u Vukovaru, nema veze sa životom, sa realnošću. I onda sam otišla na Banju na dan proglašenja Republike Srpske Krajine, shvatila da u Srbiji niko nema pojma šta se stvarno dešava i tako je sve počelo. Upravo zato što sam htela tim ljudima da pomognem na jedini način na koji novinar može da pomogne, a to je da piše. Znači, tad je postojao Novosadski svet, preteča prva opoziciona novina u Srbiji i dopiralo je dok je trebalo, nešto se menjalo, nešto se dešavalo. Tako da sam zahvalna negde profesiji, a ja umem često da kažem da sam ja preživala nečija dva, tri života, s obzirom na intenzitet, na dešavanja, na... Ja sam večito željna sna, ako ćemo iskreno, to će mi biti, ali opet težim sebe kad odem negde gore u neku drugu dimenziju da ću se naspavati konačno. Ali nema veze, ja sam zadovoljna i srećna ovako, bez obzira na sve okolnosti koje me ni malo nisu štedele u životu. Znači, ostavila sam bez posla i trenutno sam bez posla i podstanar sam, suprug je opet slikar pa ne može da obezbedi neku bajnu egzistenciju. Nažalost, to je ostavilo trag na jednoj sferi gde se ja nisam realizovala, nisam, nažalost, mogla da se ostvarim kao majka i to mi je najveća žala, ako mogu tako da kažem, ali s druge strane, kad sam se posle nekoliko godina borbe teške sa samom sobom pomirila sa tom činjenicom, ostalo je da se još intenzivnije u stvari posvetim humanitarnom radu i da nađem sebe u toj nekoj vrsti pomoći drugim ljudima. I kako to izgleda? Je li te neke situacije pronalaze vas? Često. Pa se dogodi neka saradnja, neka pomoć, neka akcija? Pa upravo tako. Ja imam običaj da kažem da ja više ne jurim događaje, nego događaje nalaze mene. I često, potpuno ono, neočekivano, nađeš se u situaciji gde je tvoja pomoć, nešto može da promeni, što je važno, što je bitno, nekome može da pomogne, nekome nešto da olakša i onda se nađem ko riba u vodi, mislim, svoj na svome. Pošto ste čovek medija, da ne kažem žena medija, koliko mediji danas dovoljno na pravi način promovišu humanost, ali humanost kao način, kao filozofiju života, kao način života? Mediji ne promovišu, nažalost, ništa što je pozitivno, kako može da, ako mi imamo, ne znam, nija najpopularnije emisije, reality show-e ili ne znam, nija starlete koje drže predavanja na sve teme, o čemu mi to govorimo, šta je to pozitivno, kakav je to pozitivan primer. Pritom imate klince iz matematičke gimnazije, ne samo matematičke, beogradske, nego i niške i ne znam, nija koje, koji osvajaju silne medalje na olimpijskim nekim njihovim takmičenjima, da, oni nisu vest. Vest je neka starleta, znači naš potpuno srozan i poremećen sistem vrednosti je
to, do te mere učinio zlo ovom narodu, što opet nije slučajno, niko nije od nas naivan da veruje da je to palo s Marsa. Prosto, kad bi se neke restriktivne mere ipak uvela, jer na drugi način, ja drugi način prosto ne vidim da, da može da se ovi ostvari. Prema tome, kad, kad bi na taj način mediji počeli da funkcionišu, kad bi počeli da se u stvari drže uzusa koji su davno izmišljeni... Da se zavodi neki red. Da se zavede red, da se mi pridržavamo kodeksa novinarskog, da se ono, pošto sam ja jedno vreme, 2 godine bila član izvršnog odbora NUNS-a, a htela sam samo da, upravo, ušla sam u celu tu priču samo da bi se upravo to desilo, da bi se napravio jedan pravi sindikat novinarski koji bi pomogao da se egzistencija novinara dovede u pristojan položaj, jer nije nimalo pristojno da recimo novinar izveštava se događaja gde neko tamo protestuje zbog plate, a da je taj novinar recimo u situaciji da nema tog trenutka dinar u džepu jer je honorarac, ne ide mu ništa, nema nikakva prava u ovom društvu. Ne postoji. Apsolutno. Znači, kad se bude zavela i ta neka pravila profesije na pravi način, znači kad bi smo se pridržavali kodeksa novinarskog, kad bi smo uveli licence, kad bi privatni vlasnici televizija odgovarali za sadržaj koji se emituje na njihovim televizijama, onda bi to bilo potpuno drugačije. Priča bi bila mnogo drugačija i ja mislim da je to zapravo početak. Mediji su mnogo ružno uradili, tabloidi recimo, njih nisam dokačila. Ja to odavno ne čitam. To je bruka nad brukama. To je, ja ne znam, ona jadna pevačica što je umrla, čemu je ona, čime je u stvari zaslužila da bude rastrgana onoliko godinu i po dana, pa mislim, ubijen je Ćuruvija, ubijeni su, ne znam, ni ja, i novinari, i neke silne ove ličnosti, pa nisu se našli, ne znam čiji je to interes da se zavlače, zamajava narod nekom zlosrećnom, nesrećnom sudbinom te mlade žene koje je ubijena. I ta neka dobra dela u surovom vremenu u kome živimo i gde nije u modi biti dobar, nadamo se da će mediji na drugi način mnogo više i mnogo afirmativnije izveštavati i pisati u vremenu koje je ispred nas. Naravno, se bave običnim malim čovekom i njegovim problemima, ne da se bave visokoparnim temama. Sve televizije isto, podjednako, bave se visokom politikom, bave se tračevima, u stvari 90% programa pretpostavljam da su tračevi i, ne znam, serije španske, turske i kakve već. Znači, jednostavno, to je proces zaglupljivanja naroda. I zaglupljivanja s jedne strane i zamajavanja. I urušavanja sistema vrednosti. Tako i na kraju da poručimo da vredi biti human. Kako ne? Pa to je jedina prava stvar i jedino su čim ćeš pred njega, što da parafraziram taj čuveni stih. Ne, pred Miloša, pardon, njega što kažete. Tako da ostaje, eto, da se trudimo da damo dobar primjer. Nažalost, ja nemam potomke, ali da damo generacijama mlađim dobar primjer, mi matori, i da na taj način menjamo milimetar po milimetar ovo naše zagađeno tlo, ali ne moralom i raznim ružnim stvarima zagađeno posebno, ne govorimo o siromašnom uranijumu u ovom slučaju. Dakle, da kažemo na kraju, budite humani, ali i tražite pomoć, pošto je u našim uslovima sramota reći imam problem i treba mi pomoć. Ne, to je osnov. To je osnov, ovo je zapravo priča da upravo tim ljudima, da znaju da postoje neki drugi ljudi koji su spremni da im pomognu u svakom trenutku i na svaki način. Da li razgovorom, da li konkretno, da li da ih povežu s nekim ko to može, u svakom slučaju znači postoje takvi ljudi i vaše samo da nas pozovete, tu smo. Gordana, hvala na razgovoru. Najlepše se zahvaljujem. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji i na vremenu koje ste izdvojili. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam i do gledanja.